I pozdrav svima, dobrodošli još jedan klip sa Dabblingom. Danas imamo specijalnog gosta, ovu personu, Tulane. Otvaramo kutije, znači vreme da se potroši RP zarađen od Golf Rola. Pošteno Mnogo zarađeno RP. pošteno, pošteno, mnogo lagano smo osvojili. Slaviš sa mnom. Pa da, ja sam dobio svoj dio. Mi sve ćemo potrošiti. Te sve dijelove. Mislim, ti si dobio svoj deo u naturi, ili tako? Da. Da. Više ljudi, kupujemo snežne kutije, nešto drugačije, znači da probamo da ih otvorimo, trošimo RP, znate da na ovom accountu, da je ovo Rito account, da imam skoro sve skinove, tako da sam spreman da potrošimo ovih pet kutica, da otvorimo i da vidimo kakve su ti snežne kutije. Hoćeš ti prvo da otvaraš, a? Ajde, žegrajmo. Prvo pa muško, nemoj pet, jedno po jedno otvaramo. Uuu, Soraya, Soraka, nije Soraya. loše. Ovo Uuu. ima ona dobru guzu. Mjau. Mjaukaj, dobro, mi ne To mi je igramo ovo jedno. top lane. Vindicator. Igrao sam malte. Profesorica je dobra A ti voliš profesorica. profesorki, a? A ima lipe cvik. A cvike, cvike. I Cvike su... Fede, evo, ovo je moj dar tebi za novu A, guzu. hvala 50 ti rank puno, assist. hvala ti, hvala ti puno, zaista. I drugi put. Nisi treba. Nisam triba, ali jesam. Okej, okay, idemo sljedeće. Zombie Nunu, ne znam da li imam ovaj skin. Ja ću kažem, na ovom accountu imam skoro sve skinove, tako da ćemo vidjeti koje imamo, koje nemamo i craftovat ćemo i opet ćemo da dobijemo onako broken skinove. Znaš kako se zove ovaj hero u Srbiji? Toma Lizač. Toma Lizać. Toma Lizać. Pitaj se poslije zašto Toma. Pa zašto Tom Kenč pa Toma? A? Omega Nisam Squad, neki V inside igar. Še, ništa posebno. joke. Samo še igra Nunu. Šta da Izvolite, biš? nemojte rika. Jedno po jedno, Mićo! Recon team. Okej, not bad. 7 nights ona. Daj, ooo, Ali da. imam skin, ja mislim da će. Možda i nemam. Sad ga Ne imaš znam. definitivno. Da. Okej, ide jedan epic, ide jedan epic sada. Evo ga. Iz dvaj vidite sam vraćao Hvala ti. spomenu. Kako sam nekada karao sa tim 50 rem Nocturnom. assist. Tore, sveđa su banovali Nocturna protiv mene, kakve pičke. Crystal banane bili. Blade Crystal Vase. Onako, nije nešto. Highline Tryndamere. Okej, dobro što ću te da sve skinove Reaper. Dreadnova Gunpluck. Izgleda badass. Dreadnova mislim da ovaj skin nemam. Izgleda ka soldier. Samo na U, oružju. Overwatchu? Onda ćemo ga uzeti, je. A uzet ćemo ga definitivno, stari. A, Valkyrie Valkyra. Leona. Opet smo na... Ovo je za Igora. Za Tastelessa skin. Da, Tezos i Nami samo, to je to. E, posljednju ti otvaraš. Ajmo, uzdan su Ja te. sam prvu i treću. I petu. A je Ti si prost. gost. Ajde. Bon Claw, Bone Shyvana. Claw. Eto, sad igraš, postaješ Nunu i Shyvana One Trick Pony. Shyvana moš. Ovo je... Ok, skin priča. Mundo goes nešto. Wherever he pleases. Velog Good mane buddy. Riven do jaja. Ovo je za Jopicu jedan skinčić. I 50, uvijek 50 na kraju E, stavlja. imamo ja mislim još dva ove dva ključa. Ti se otvaraš. Otvorit ćemo oba. Da vidimo šta smo dobili u ovom. Prate, nisi Opa. ništa dobio skoro. Hekari mi čo. Okej, kakav je hekari, brat. Breakuje svet. Ne I Shanna. znaš. Ne sam Dobro. nešto jesam sa stvari. Sad ćemo vidimo od ovih skinova šta imamo, šta nemamo i da ih re-rolujemo. Znači, piše ovdje odmah. Imaš onoga, Da, soldier. Dupio. Imam jednog Dupio. Brate, imaš sve. Pa, da, to je i poenta. Je moguće da... Je li jedan skin koji nemam u... Upgrade to permanent skin! Oba! Baci pet! I to je jedini koji... Idemo Čekaj, ja dalje. mislim da je... I to je to kraj videa, ljudi. Nije, sad ćemo pravimo skinove, bazi sad. Čili samo ove koji nisu mnogo skupi. Okej, reroll. Ajmo, prvo po mušku, ajde! Šta ćemo da dobijemo? Kraftujemo mnogo dobre skinove.
A to je fora, kad imaš skoro, sve moraš dobiješ dobro. U, hex, čest. Kutija. Sam možeš dobio šanskim kojeg imaš. I kiću je dobio. Sam možeš dobio šanskim kojeg imaš. I. Opa, SKT. Zek, oj može, oj mi se sviđa. E, ti otvaraš kuću sad. Na opening sprijus. Vizije. No, to nije baš. A mislim da ga imam, nijem ga 100%. Odmah ćemo kako smo ga dobili da ga rilovamo. Ne mogu da izgovorim to. Ajmo, da. Tebe red. Rilimo sreće. Uff, ovaj skin mi se baš sviđa. E, ti imaš ove skinove koje sad dobiješ? Ne, ove nemam. Nice. Čuo su skinove koje nemam. Brate, mnogo mi se više sviđa oni Demon Y. Znaš li skin? Ja igram bez skinova skoro na svakom. Jedan sam vičer igrao sa skinom kad me ona je rekao da nema skin. Ne, neozbiljan si Luka, baš si neozbiljan. Tera ima rad akauntove, lik ne igra sa skinovima, brate. Gubiš fakera. Igra na sos siromašno na akauntu s kojim sam počao. Ima ona izreka, ne zaboravio da ako je zdušao. Ja igram samo s tina. A šta, faker, razmišlja o tome kako nikad dobro nije bio. Ajde, ti otvaraš. Razmišlja kako nikad nije imao žensku. Sve je moguće. Tera on koliko, Super Galaxy Gnar. Brate, nisam ni znao da ovaj skin postoji. Ja mislim da je opa sada, lagano spušta grče i priprema se. Evo, moš. Taj, mjau mjau i taj, moš, moš. Aj, tebe re. BAM! Tako, nešto BAM! Nemiš. BAM! Sam retarderan. Godfist, nisi. E da, na ovom akauntu nisam imao Godfist, Lisina sada ga imam, brate. Reci koliko do jaja skinove dobijem. Ne znaš, zašto ovaj comment. A od jaja? Ne, do jaja. Zato što ovaj comment skinove imam, brate, tako da. Izvoli. Krafterino. Vidiš kao se radi. Viš kako to ide lipo, smooth. Dobar si, Banner Riven Dom, Brigadier... Brate, legendary skin sam dobio. E, nisam, ljudi, igramo Riven ovih dana, obavezno. Nisam je mnogo dugo igrao i igra mi se Riven, iskreno. Tako da igramo Riven uskoro. A čekaj šta, mi smo toliko sretni da nama svaki skin legendary je epic. Pa... Kao smo sretni, stavimo... Da se sreće zapravo. Ljudi, ti imaš zlatne ruke. Da. Ljudi... Brate, boli koliko dobar skin. E, ali najjači skin za Draven, mi je ubedljivo Draven. Welcome to the league of... Je, onaj video, da gubacim. A možeš. Da gubacim. If you need... Welcome to the league of Draven. Neš, ajmo sad da nastavimo. Reci koliko dobro brkove ima. Ne, ovu nemaš, Firefight. Tristan. Da, oni imaju po 1000, češće sad, oni su 1820, ne znam da li da ih čuvam da ih disenchantam, ajde to ćemo da preskočimo. Ko sad, ja ili ti? Ti si. BAM! Ajme da imamo... Ili ja. Nabit. Ambitious. Elf. Jebni elf. Zašto ambitious? Što od ambiciozu? Njen osmeh. E, ne znaš, zato što je ono uvijek kao smorano uništao, mislim nije smorano, srećine. Nemam pojma. Ne logik. Ne logik. Ups, fuck. Dobro je pa pite, jevot. Oh, Battle Bunny. Battle Bunny. Ajde. Legendary. SKT. Uff, ovo je... Čekaj, ovo sam rekao SKT prema što je došlo SKT, stari moj. To mi reci, ovaj skin sam htjela da imam, brate. Znaš koliko dobar recall ima? Čovaj skin bukvalno ima predobar recall. Čekaj, dobija se SKT Zeka, Zeka i SKT Olafa. Od svih SKT skinova koje nijem od prošle sezone, dobio sam ovaj... Junglere. I Olafa i Zeka. Reci koja sam sreće, brat. Koji sam nao sreće, ja sam ti dobio oba. E, sad ne znam da li ovaj od 1820 da re-lorujem za ih... Čekaj, slušaj, jok. Možeš kupi još kutija. Možeš kupi još kutija, a dobio još skinova i onda ćeš to još re-lorujem. Ali hoćemo još, a? Pošto zajedno snijem, ajde. Rekli smo da ćemo potrošiti sve. Ajde, store. Vrime Božića, popusti se. Treba se, iskoristi to. Hoćemo da uzmemo još ove tri snežne, brate. Snežne mi djeluje skroz okej. Okay. Ili da uzmemo ono? Možu uzeti samo dvije kutije. Dvije ili tri, koliko su? Ajde, no, store. Hashtag crafting. Još možeš uzeti te dvije. Jedna, dvije. I onda ja mi se jedno dvije kutije, amo tako.
Imamo dvije ove kapsule. Jedna kapsula. Druga kapsula. E, baš hajdem jednu kutiju ovamo. A evo da ćemo ovako. Fuck, ja. Ovo mi pet derbija, jebi ga. Ništa, ajmo. Stur. Aj, ja otvoram prvo ovo, pa ti da su. Brate, moje ne, a šta neće? Uuu, Noxus pop imam je 100%, brat. Gde je Noxus? Da, ovdje. 5 ti, 5 idemo. Cyber pop. Ja mislim ove skine imam. DJ, uuu. Da, znaš da nemam cyber skin, onaj, 100%. Znaš da što znam da nemam. Brate, moj drbe, ja sam ti Epic i Legendary. I Legacy. I 50 je Orange Essence. Damn son, čekaj, ovaj nemam skin, sigurno zato što nemam heroja. Da, champion not owned, znači ovaj možemo da craftujemo za soma, do jaja. Te bro, dobijemo mnogo dobre skinove. Viš što nemaš zoo? Ovdje su non stop dobijaju epic skinove. Zašto nemaš zoo? Nemam, kupio sam Moog Warwicka za 150.000, mićo. Ja, ba, mogu sad imamo zapravo. Noxus Hunter, nije bio, a ovdje su se dobio skin shardove neki dobri. Moguće da smo malo wasteovali zapravo, možda smo trebali da... Možda se treba kupiti Zou pre nego što si potrošao ovdje kopiju. Nema veze, sad ćemo kupiti Zou. 1200. Koliko dođe Zou? 630. Skupi, pinem si. Ali s ome bi trebala da isto 270. Imamo Atri sranje. Evo što ćemo dajmo Gragasa, Karmu, Sijana. Tarik, Sivir, Nunu, mula sam se. Nisi ništa dobio. Ponadao sam se, brate. Koji je veš 6300? Ris, možda Tarik? Ne, zapravo nije Tarik. Ne, dajmo ako ću. Ja možemo kupimo Zoe. Stor. Tamo ćemo da igramo Zoe, ljudi. Moram da usavršim i da vežbamo Zoe, da igramo Zoe. Zoe. Naš, ni ona, evo. Da, ovoga da neću mi da kupujem. Siroma, siroma. A kupio sam Warwicka, miće, zato ne imam. Okej, i da craftujem odmah skin za Zoe. Onda ga ne igraš. Ne, igraću, Warwick, igraću 100%. Treba mnogo dobar heroj. Niša, ajmo craftujemo. To. To? Ti ili ja? Ajde, ja ću. Kao što si rekao, imam zlatne ruke. Ne, zlatne ruke. Miss Fortune. Niša, ajde kažem, naša iskreno. Da mi vestujemo, sorry, ovog mogu sigurno. 1820, 1300, 3200. Morat ćemo nečega se odreći. Ne, ovaj Panther, toga da, nije, Jurik, se to Panther. I, posljednji skin koji izvučimo za danas... Worth! Not really. Ništa, ljudi, nas da ste uživali u ovom novogodišnjem otvaranju kutija, sa mnom je bio Lukjezi. Ja sam Double Aim, zapratite nas na Instagramu. Pentaim i Luka.trumbic. Lora. Ništa, ljudi, hvala puno što ste gledali, a mi se gledamo u sljedećem klipu. Uj! Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you to stop what you're doing and listen.